se pobrukaš, ti ne predstavljaš samo sebe i predstavljaš našu zajednicu. Čuće se sutra. Najveća svetska. Htio bih da se iskaže. Ali nemam hemijska. Iskaži se s tobom. Hoćemo da krećemo. E, ja sam nesposoban. Bolje da se pokrenemo, odvemo muziku. E, ja idem, hoćeš sam. Ajmo stranu pre toga. Jel da idem ili ne? Joža pušta muziku. Meni se ide kod Joža. Idemo. To.